To je naša tradicionalna akcija već 20 godina od kako mesni odbor kolokvijalno to radi. I mi smo, kad god smo bile u prilici da konkurišemo, u dva navrata dobile pre par godina od opštine podsticajna sredstva. Međutim, nastao je period zatišja kada naši projekti nisu prolazili, pa smo se mi snalazili onako od naših ljudi dobre volje, naših dobrotvora i prijatelja kola koji znaju da za dan majki, odnosno materice, sestre iz kola srpske sestara okupljaju bolesnu decu mahom. I to su deca koja boluju od teških hroničnih bolesti, da li su to maligne ili šećerna bolest ili su to cerebralna paraliza i, nažalost, u našoj opštini ima mnogo takve deca. Mi svake godine uzmemo 40-50 dece uzrasta do nekih 12 godina, jer toliko možemo sredstva da prikupimo. I tu decu koje su najčešće iz porodica gde ili niko ne radi, ili jedan samo roditelj radi, gde ima još neko dete. I da vam kažem, pa skoro polovina dece iz seoskih sredina. I pošto je takvoj deci potrebna i drugačija nega, i drugačija higijena, i ishrana primerena njihovoj bolesti, onda koliko god da se u kući može nešto da prihoduje, onda je to nedovoljno. Tako da se mi trudimo da kroz dve, tri akcije koje su vezane za materice, a to je akcija u septembru, oktobru, u pomoći prehrambenim artiklima, zatim u higijenskim artiklima. To je u stvari pomoć porodici da eto, lakše podnesu taj problem koji imaju. A na kraju, krajem decembra, baš kad je praznik hrišćanske materice, organizujemo prigodnu priredbu gde roditelji tu decu dovedu da ona prime taj lični paket namenjen njima sa nekom trenericom, pidžamom i mnogo toga.